Bora Đorđević je bio jako ogorčen na Balaševića. Jednostavno, Balašević nije mogao da podnese nekoga ko je bolji i talentovaniji od njega. I Bora je vrlo brzo otišao iz Ravnog mraza. Prethodno je bio u grupi Suncokret. I nešto što je interesantno, što malo ljudi zna, on je Lutku sa naslovne strane, koja je bila prvi njegov singl, koji je posvetio Biljani Nevajdi, moje koleginici Manekenki, napisao još u Suncokretima. I niko nije imao sluha, nisu trebali da mu objave pesmu. On iz Suncokreta otišao. Otišao u rani mraz kod Balaševića i Balašević je njega ismeo. I Bora je bio ogorčen. Mi smo to, sedeli smo u Šumatovcu to vreme i u jednom momentu o meni priča, kaže, na šta, sad ću početi, pošto on pevao do tada prateće vokale. Kaže, sad ću početi da pevam, da sviram, da komponujem, da sve radim sam, da budem producent, sve, sve, sve. I našao sam neku grupu, to su klinci iz SOS, tada klinci, sada su to oni koji su žive već ozbiljni ljudi. Jedan od njih je bio Miša Aleksić pokojni, Rajko Kojić, s kojim sam se jako družio. Treći je Vicko, ne znam koji su još bili, Baga je kasnije došao i Bora je dao naziv Riblja čorba. Sada, ja ne želim da budem vulgaran, pošto Bora nije bio dvosmislen, bio je petosmislen, mislim, ta izraz ne postoji, ajde ja da ga sada upotrebim. Riblja čorba je treba da u slengu da asocira nešto sasvim drugo. Dobro. Stvar je mašte, kako će ko to da uzme. I, kažem, bio sam svedok tog njegovog stvaranja. Čak sam jedan put u jednoj prilici, Bora u tom momentu nije imao nekog naročitog novca. Ja sam se bavio javnim poslom. Delio sam ceo život koliko sam imao. I kad je bio prvi koncert Borin, svi pričaju da je prvi koncert bio na Tašu. Prvi koncert Borin u Beogradu je bio u Domu omladine, u bioskopu Domu omladina dole. I mi smo svi tu malo finansijski pomogli. Sećam se, u Pančevo smo išli po neki suvi led. I jedna stvar koja je meni ostala upečatljiva, pošto je tada bila prva pesma, on je već napravio desetak numera i jedna najbolja pesma koja je najbolje prošla, normalno je bila Lutka s naslovne strane. I onda u Beku, pošto sam imao dolu vezu u Beku, Tika Todorović, moj drug, živi i zdrav dan danas, pozdravljam ga ovom prilikom, mi da Kaučukovu lutku. I ja kažem, Borina ideja da tu lutku polomi. On kaže, Draga, nemoj, molim te da lomi lutku. Kaže, to jako skupo košta. I ništa, ode mi tamo u Dom omladine, počinje to, počinje taj koncert. Skromna je bila Bina, kakav je Bora bio, ne bio skroman u životu. Tu je, neko od njih je uzeo gajbe od piva su to bile, neke novine tamo su bile izlepljene pozadi i ta lutka je bila. Ja sad strepim, samo gledam šta će se desiti sa lutkom. Normalno, Bora je tu lutku bacio, Tika je meni to oprostio, to što je bilo. Tako, to je jedan interesantan moment. U stvari, s Borom je uvek bilo nekih interesantnih momenta. Verujem da ne možete sve ni da navedete. Ali jedna od urbanih legendi koja je kružila gradovima jeste to da je Bora Đorđević bio vrlo zaljubljive prirode i da je mnoge pesme posvećivao raznim ženama i da je zapravo neke su bile posvećene naravno i njegovim bivšim ljubavima. Koliko ima istine u tome i što su mediji pisali i što je, što bi se reklo, se pričalo po gradu? E da vam kažem, upravo to sam hteo da vam kažem. Gledajte, Bora Đorđević je bio Mangupčić. Znači, u ono vreme svi smo težili da bude Mangupčić. Jedna stvar je biti Baraba, druga je biti Mangupčić. Znači, neko ko zna sve fora. Malo sa stilom ipak. Da, on je imao jako stila, da vam kažem. On je bio genijalac. Mislim, što je dokazao sa svojim bratom. Mislim, takav čovek se neće roditi 1000 godina u ovoj zemlji, bar. Radi se o tome da su ljudi donekle pogrešnu sliku, oni koji ga ne znaju, dobili o Bori Đorđeviću. O čemu se radi? Bora je napisao samo 3 ili 4 te ljubavne pesme. Znači, napisao je Biljani Nevajdi, Lutka sa naslovne strane, Ostani đubre do kraja, još jednu pesmu je Biljani, Dva dinara druže koje je posvetio meni. Znači, stihovi su posvećeni meni i napisao je Maja Jovanović, koji je bio, sad ću objasniti kako je došlo, mislim, do jedne vrlo banalne situacije kako je ta pesma u kojim uslovima nastala. Inače, Bora jeste bio za ljubljive prirode, kao što smo svi mi bili, ali ne treba zaboraviti, znači ljudi neki ga doživljavaju i sad su priče, konkretno o toj pesmi Dva dinara druže, da je Bora zbog devojke Maje Jovanović, da, Jovanović se preziva, pošao u WC u Šumatovac da plače. Gledajte, Bora prvo, uopšte nije bio tip plačljive prirode. On bi rekao to malo vulgarnije. Znamo kojom pravcu možemo ići. Da, on uopšte nije bio tip koji plače. Znači, on je bio veliki šmeker.